Mr. Gol, bilo je teško? Bilo je teško. Ja. Po licu se tome vidi da je bilo teško. Pa jeste, teško, naporno. Šta da kažem, teška utakmica. Dali smo taj gol na početku, lepo je sve krenulo, imali smo još par šansi. Poluvreme je bilo 1-0 za nas, bilo je dobro, šta da kažem, drugom poluvremenu krenuli smo malo bolje. Stali smo isto, šta da kažem, imali smo sreće dosta, imali su par šansi oni, mi smo na kraju, ja sam promašio dva zicera, prečka, zato što je bila i ovo na kraju, ne znam kako sam promašio, ali je važno da su tri bode, idemo dalje. Čudan meč, otvoren gard, što bi rekli bokseri sa jedne i sa druge strane, mi prilike, oni prilike, na kraju ipak zaslužena pobeda. Pa dobro, jeste. Žitorađe je dobar tim. Dobar tim. Iskusan tim. Jeste, dobar tim, iskusan tim, došli su još bez par igrača, došli su da se nadigravaju, nisu imali šta da izgube, nama je mnogo bitna bila ova utakmica, poslednja utakmica u prvom delu kući. Pobedili smo, to je najbitnije, ne znam šta drugo da kažem. I još jedan detalj koji je veoma važan, igrači to komentarišu ili ne, ali danas smo videli pošteno suđenje, odnosno korektno suđenje. Ja bih voleo kad bi tako bilo recimo iduće nedelje u Leskovcu ili da je bilo tako u Jagodine. Nažalost, tako je. Kad vide da je neko prvi, da neko dobro igra, kao što smo mi bili, odmah gledaju to da stopiraju nekako. Suđenje danas bilo je dobro, 50-50, to je, šta da kažem, važna pobjeda, idemo dalje.